Zove Muju sin na telefon i kaže mu da je neko umro, a Mujo ga pita: Sine, a jel plače majka? Ne. A joj, pa to je onda neko od mojih. Fata saopštava Muji da je trudna, a on šokiran pita: Ali kako je to moguće jer sam uvijek pazio i koristio zaštitu? Pa kako je mogla da mi se dogodi takva greška? A Fata ga teši: Ali Mujo, pa nisam ja rekla da je bila tvoja greška. Zalutali Amerikanac rusi Srbin u prašumu Amazona. Amazonke ih uhvatiše i rekoše: Birajte smrt ili život bez polnog organa, ali pod jednim uslovom, da vam odsečemo u skladu sa zanimanjem kojim se bavite. Sva trojica se odluče za ovo drugo. Kaže Amerikanac: Ja sam hirurg. One uzeše skalpel i odsekuše. Kaže Rus: Ja sam mesar. One uzeše sataru i odsekuše. Pitaju Srbina: A ti, čime se ti baviš? Ja prodajem sladoled. Sede ti dva Crnogorca u ladovini i pita ovaj jedan: Jeli, koliko bi ti trebalo do one tamo trešnje? A daljina otprilike oko 200 metara. Pa jedno... 3 dana. Tek će ovaj drugi: Pa nije si tica. Pita Fata Muju: Jeli Mujo, šta ti se više sviđa, moje seksi telo ili moje predivno lice? Mujo je odmori od glave do pete pa kaže: Tvoj smisao za humor. Prodaje seljak telad na pijaci i priđe mu mušterija. Pokaže mu seljak svoja 3 teleta i ovaj prokomentariše: Ovo prvo ti je predebelo, bre. A ovo drugo je baš mršavo. A vidi ovo treće. Viš kako je šareno, čoveče. Seljaku pukne film pa mu reče: Slušaj prijatelju, evo iza mene je kamion, a unutra je krava šarenka. Pa ti lepo izvoli unutra i napravi sebi kako ti odgovara. Šta radi Piroćanac na plaži? Šeta plažom i grli se sa svakim ko je namazan kremom za sunčanje. Dva čoveka, jedan grbav, a drugi ćopav, idu sa slave kuće oko 12 uveče. Upita ovaj grbavi: Kako je bolje, hoćemo li prečicom preko groblja ili okolo? Kaže ćopavi: Ja ću boga mi okolo, ja se plašim groblja. Kaže grbavi: Vidiš, ja se ne plašim, ja ću prečicom preko groblja. I tako krene svako svojim putem. Idete tako grbavi preko groblja i u jednom trenutku iskoči đavo pred njega i pita ga: Jeli bre, šta nosiš to, a? Pa grbu. Daj to vamo, reče đavo i uze mu grbu. Sutradan se sretne bivši grbavi sa ćopavim. Čim ga vide ovaj ćopavi pita ga: Pa kako to da više nisi grbav, a? Kako si to uradio? Ovaj mu ispriča šta mu se desilo i kaže: Idi lepo i ti večeras, pa izlečit će i tebe, čoveče, nećeš više da ćopaš na jednoj nozi. Rešio ćopavi da posluša svog izlečenog prijatelja i krene ti on uveče polako preko groblja. U nekom trenutku skoči đavo pred njega i pita ga: Jeli bre ti, šta nosiš to? A ćopavić je uplašeno: Ništa, ne nosim ništa. A tek će đavo: Aha, odlično, evo ti grba. Mujo sedi kod Gatare. Gatara gleda u kuglu i kaže mu: Imaš 2 dece sa Fatom. A Mujo će: To ti misliš, imam 3. Ne Mujo, to ti misliš da imaš 3. Vratio se mali Perica iz škole pa sa vrata kaže mami: Mama, učiteljica me pitala jel imam nekog mlađeg brata ili sestru koji treba da krenu u školu. A ti si, sine, naravno rekao da nemaš. A šta je rekla učiteljica na to? Učiteljica kaže: Hvala Bogu. Kako u Crnoj Gori zovu vanbračno dete? Dete neznanog junaka.
Šetaju Amerikanac, Italijan i Mujo kroz grad i pored njih prolazi zgodna cura. Reče Amerikanac: što nije Angelina Jolie? Dode Italijan: što nije Monika Bellucci? A tek će Mujo: što nije mrak? Vraća se plavušin muž kući sa posla i vidi ispred kuće auto ženinog ljubavnika. Ulazi pravo u kuću, odmah otvara ormar i kaže: pa dobro žena, pa koliko puta moram da ti kažem, pa on treba da se sakrije, a ne ti. Zove plavuša muža na mobilni: alo srce, me čuješ? Pokvarila mi se WC šolja. Dobro, a kada? Ma ne, nije kada, WC šolja se pokvarila. Mujo u vojsci uči za padobranca. Objašnjava mu instruktor: kada skočiš, povuci ovu ručicu za padobran. Vidi, ako se ona ne otvori, imaš ovu rezervnu ručicu. A kad sletiš, džip dolazi po tebe i vraća te nazad u kasarnu. Mujo uzme padobran na leđa, poleti avionom i skoči. Povuče ručicu za padobran kad padobran se ne otvara. Povuče onu drugu ručicu, ali ni ona ne radi. Na to će Mujo: znači sad mi još samo fali da onaj džip ne dođe pa da moram peške do kasarne. Piroćanca zovu hitno iz bolnice i kažu mu: gospodine, sin vam je stao na ekser. A na to će Piroćanac: ajoj, pa jel probušio patiku? Ciga otišao na razgovor za posao pa ga pitaju: gospodine, u vašem CV-u piše da ste tata na 9 dece. Tako je. Pa dobro čoveče, jel znate vi nešto i rukama da radite? Pita Crnogorac prijatelja: šta bi volio biti u sljedećem životu? Ja? Pa konj. Pa ne možeš dva put isto. A ti? Ja bome zmija. A što baš zmija? Pa ležiš a ideš. Otišao Ciga kod rođaka u goste kojeg davno nije vidio i kaže: brate, ajde upali televizor da gledamo svetsko prvenstvo. A na to će ovaj drugi: pa vidiš, ja nemam televizor. Pa nema veze, daj ti nam otvori po flašu piva da popijemo. A ovaj drugi će: pa brate, vidiš, ja nemam ni pivo. Osim toga nemam ni frižider gde bi ga držao. A nemam ni struju da uključim frižider. A ovaj drugi gleda i kaže: bre brate, pa ti nemaš šta nemaš. Ode Piroćanac na benzinsku pumpu i pita: jel bre komšo, pošto ti je kap benzina? Znači komšo, za tebe džaba. Tek će Piroćanac: dobro, aj mi sad lepo nakapi rezervoar do kraja. Jadaju se Engles, Francuz i Mujo kako imaju glupe žene. Kaže Engles: što je moja žena glupa, ja joj kupio auto, a i dalje ide tramvajem na posao. Dodaje Francuz: moja je još gluplja, ja joj kupio mašinu za pranje suđa, a ona i dalje koristi plastične tanjire. A tek će Mujo: moja fata je najgluplja, ona svako jutro kad krene od kuće stavi 2 pakovanja kondoma u torbu, a uopšte nema onu stvar. Pitali Cigu: Cigo, od čega najviše voliš sok? Pa najviše volim onaj od 2 litre. Pita Ciga tatu: tata, daj 20 evra da odem u grad da nađem ribu. Da mu otac pare. Presretne ga sestra: bato, šta ti je to tu? Dao mi ćale pare da nađem ribu u gradu. Pa daću ti ja ribu ako podelimo pare, kaže sestra. Posle toga kaže brat sestri: bre, pa ti si bolja nego mama. Znam, to mi i tata kaže.
Sretnu se orah, pečurka i banana. Orah kaže: ja izgledam kao mozak. Pečurka kaže: ja izgledam kao kišobran. Tek će banana: jel možemo, molim vas, da promenimo temu? Otišli Mujo i Haso na kupanje na bazen. Mujo se popeo na gornju skakaonicu, a Haso na donju. Odjednom Haso pogleda prema gore i dovikuje: Mujo, ti sa ove visine izgledaš kao orao. A Mujo odgovara: što? Jel zbog građe tela? Ma ne, brate, već zbog noktiju. Prijavi se na kanal za još viceva.